Dobrodošli u jubilarnu 10. epizodu podcasta Talks with Folks. Danas pričamo o jednoj posebno važnoj temi, a to je autizam. Sa kakvim izazovima se nose deca koje su u spektru autizma? Njihovi roditelji, ali i odrasli ljudi koji jesu u spektru autizma i kako se prema njima odnosi okolina. Kao i uvek, domaćin zajedno sa mnom je Deki Milojević. Dobro jutro, San Francisco. Zdravo, Deki. Dobro večer, Beograde, pozdrav. Kako ide, Deki, ova playoff serija? Kako napredujete? Boga mi, sjajna serija. Sacramento je vrhunska ekipa, imaju najbolji napad u istoriji lige po ofenzivnom rejtingu i znali smo da se očekuju teške utakmice. Poveli su oni 2-0, sada smo uspeli mi da izjednačimo 2-2. Idemo petu kod njih u Sacramento, moramo napravimo jedan break. Mislim da je jako interesantna serija i uživam, samo to mogu da kažem, uživam, ovo je najbolji deo sezonu velju. Si se video sa Peđom i sa Divcem kad ste igrali? Nisam, vidio sam ih tamo u hali, ali nismo se vidjeli jer stvarno ima puno posla, bukvalno sastančiš non stop, idemo sa sastanka na trening, s treninga na sastanak, sastanka na utakmicu, znači čitav dan smo u nekim obavezama, tako da nismo stigli da se vidimo. Videli smo se prošli put, Peđe, ja čini mi se u Dallasu, a Divca nisam vidio skoro, Divca sam vidio posljednji put u Luštici, pošto tamo odmara tokom godine. Dobro, eto, čovjek bi rekao putujete, imate vremena, uživate, a ti ne uspješ ni da se vidiš sa njima, iako ste u istom gradu. Pa, obično u toku sezone ima vremena i stignem da se vidim sa svima, ali sada kad je play-off, tu je stvarno vremena minimalno, jer jako detaljan scouting se radi, analiziramo sve što možemo da analiziramo i nema slobodnog vremena ni za šta, ali kažem, uživam u tome, uživam u poslu i ovo je ubedljivo najlepši deo sezona. Ništa, srećno dalje sa sezonom i to je sa serijom. Deki, ovo nam je 10. jubilarna epizoda. Uspeli smo da dođemo do prvog jubileja. Pa nije nam neki jubilej 10, ali dobro. Pa dobro, pazi, krenuli smo, tako da. I u 10. jubilarnoj epizodi imamo gošću, jednu posebnu damu. To je Tatjana Peškir, inače moja prijateljica, i ideja je da se nadovežemo na temu koju smo započeli na kraju prethodne epizode. Dakle, tada smo se dotakli teme spektra autizma, tada je bila nedelja posvećena autizmu i počeli smo tu priču i negde smo naglasili i važnost te teme i koliko ona jeste aktuelna, iako to možda nije vidljivo dovoljno i kod nas, a i u svetu. I evo, zbog toga danas je Tatjana sa nama. Inače, ja ću samo da napravim kratak uvod. Tatjana je po profesiji, po zanimanju u stvari diplomirani ekonomista, ali neko ko je posvetio značajan deo svog života temi autizma, vodi jedno udruženje i mogu da kažem da je verovatno jedna od ljudi u Srbiji, u regionu, koja je najviše upoznata sa tom temom i sa nekim, ajde kažemo, novim pravcima kad je u pitanju nauka i medicina. Tako da, evo, da ne dužimo, Tatjana, zdravo i dobrodošla u naš podcast. Hvala što ste me pozvali i što imamo mogućnost da malo pričamo o ovim temama koje su stvarno bitne za mnoge porodice u Srbiji i šire. Tako je. Pozdrav, Tatjana, baš mi je drago da ste nam gosti. Ja, kao i većina ljudi, ne znam puno o autizmu i baš se radujem što ću moći da čujem i da naučim što danas. Odlično. Evo, Tatjana, za početak, kada kažem, spomenuo sam malo tvoj background, to jest obrazovanje formalno, ali evo, zamolit ću te malo da nam kažeš o sebi i otkud ti prosto u ovoj temi i šta je to što ti danas radiš kada je u pitanju tema autizma. Pa, hajde reći ću kako sam tehnički stigla u tu temu, to je zato što moja ćerka koja sada ima 10 godina ima autizam, to jest ima dijagnozu autizma. Međutim, naravno svako to drugačije doživi, organizuje i tako dalje u svom životu. Ja sam nekako želela bavila sam se njome jer pokušavala da njoj rešimo onoliko taj problem koliko mogu i onda smo samo u jednom momentu shvatila da, a s obzirom da moje životne okolnosti meni omogućavaju to, da je zaista neophodno da pokušam i drugima da pomognem tako što ću neka znanja da širim ovdje u regionu, mislim ja lično, ali naravno i organizacije i drugi ljudi koji rade sa mnom, ali sada govorimo o meni lično, pa tako, eto, sam stigla tu gde sam danas. Mm-hmm.
I ti vodiš jedno udruženje, je li tako, koje se zove Naukatizam. I šta je negde ideja? Prosto postoji dosta udruženja u Srbiji koje se bave autizmom, a šta je specifično za udruženje koje ti vodiš? Pa ono što je specifično, to je, pre svega želim da se osvrnem na to koliko je taj problem zahteva mnogo različitih rešenja i pokušat ću to kroz jednu metaforu da prikažem, a to je kada recimo neko slomi nogu, njemu je potrebno i da se preveze do hitne i tamo mu je potreban rentgen tehničar, potom mu je potreban ortoped, potreban mu je neko da stavi gips, onda posle mu je potrebna štaka, bolovanje, posebno mesto u autobusu, zatim neko da skine taj gips i recimo fizioterapija nakon oporavka. I isti takav slučaj i sa autizmom. Znači potrebno je strašno puno rešenja da bi, i sad samo da se vratim na ovu metaforu, se zamislite da bilo čega od toga izostane. Znači recimo ne dobijete štaku. To je dosta veliki problem, iako je sve ostalo se desilo i takav je isti problem i sa autizmom, znači zaista su nam potrebna rešenja iz različitih oblasti, za različite ljude različita rešenja takođe i naše udruženje se fokusira na to da donese najnovije medicinska saznanja u region i da pomogne našim državnim i privatnim ustanovama da se osposobe da pomognu tim ljudima što više mogu. Tako da to je ono što smo mi nekako odabrali kao naš fokus, a naravno podržavamo sva druga udruženja koje se bave drugim temama koji su takođe izrazito bitne. I sad, ono što bih te ja na početku pitao, prosto, dakle, postoje različiti problemi zdravstveni koji se nekako sve više pojavljuju u javnosti, pa stalno šalju se poruke za lečenje dece od različitih bolesti i tako dalje. Međutim, moj utisak lično je i kroz naše poznanstvo i kroz neke zajedničke teme je da ljudi u Srbiji nisu dovoljno svesni koliko je autizam rasprostranjen i koje su to brojke u pitanju i čak ne samo u Srbiji nego u svetu. Tako da bih te zamolio, znam da se ti mnogo time baviš i često na LinkedInu postavljaš postove koji govore o tome da čisto pokušamo da objasnimo koliko to zaista je rasprostranjeno i da možemo da nazovemo da je to u pitanju neka vrsta pandemije kad su brojke te. Definitivno možemo to da kažemo, mislim da smo sve bliži tome da se to zvanično tako i nazove. U nekim tipa u međunarodnim krugovima kao što je Svetska zdravstvena organizacija i tako dalje, svake godine se revidira taj stav u skladu sa aktuelnim saznanjima i mislim da idemo u smeru toga da se to proglasi nekom epidemijom. Ono što ja mogu plastično da kažem to je da mnogi ljudi u Srbiji imaju decu školskog uzrasta, pa sigurno mogu da vide da u skoro svim odeljenjima škola postoji jedno dete koje je u inkluziji, koje ima autizam, a to vam je već onda znači negde 1 na 30. Isto to se naravno dešava i u vrtićima. I ono što možemo da vidimo to su brojke recimo iz Amerike gde za 2010. godište što je najsvežije, izvinjavam se, 2012. godište rođenja što su najsvežije brojke koje imamo brojku jedno dete u 36 dece ima dijagnozu autizma. Pri čemu tu onda imamo i neke populacije kao što su recimo dečaci u Kaliforniji kod kojih je 1 u 20, mislim 6, ali nemojte me sad u 20 i nešto. Opet neke gradove koji su uopšteno više pogođeni, ne samo dečaci, nego generalno populacija koja živi u tom gradu. Dakle, to 1 u 36 je negde manje, negde više, to je prosek. Tako da to su neke brojke s kojima možemo sada da baratamo. U Srbiji trenutno nemamo registar koji nam pruža tu informaciju, registar postoji, međutim on još uvek nije popunjen podacima kako treba, to je jedna tehnička priča koja sad neću da dužim o tome, ali imat ćemo te podatke u nekim narednim godinama. Ono što sada možemo da vidimo, to je upravo što sam pomenula, to je kroz obrazovni sistem koji svi ga vidimo tako što ili imamo dete ili neko drugi ima dete u školi i tu možemo otprilike da vidimo kako te stvari stoje u Srbiji. Dakle, mi pričamo o zvanično, deci koji imaju dijagnozu zvanično, tako, potvrđeno. Znači, to su brojke za one koji su evidentirani sa zvaničnom dijagnozom. Tako je, da, i naravno tu uvek imate i tu, što bi se reklo, crnu brojku, zato što ljude sramota u Srbiji, drugo, recimo, čeka se, znači nije tako jednostavno stići na red, čak ni u Srbiji, a kamoli tek u nekim zapadnim državama gde se i po 2 godine čeka uopšte da bi se dobio taj termin za dijagnozu, tako da uvek treba smatrati da je ta brojka u stvari negde veća. Deki, izvoli, nešto si Teo sam pitanje, znači postavilo se lepo onako, redlo se stvari u poređenju sa kad neko povredi nogu. Mene zanima u kom dobu može da se
totalno laička pitanja, pitam, a verujem da mnogi ljudi koji nemaju decu sa autizmom i te probleme slično razmišljaju, u kom dobu to može da se uoči, koje su prvi simptomi, kako može da uči, jer ne znam, verovatno ako se što ranije dijagnostikuje autizam, da može da se počne sa nekim stvarima ranije. Sada, šta su prvi simptomi i u kom dobu može da se uoči da dete ima autizam? Pa ja bih rekla da je to, znači to je neki opšti konsenzus, da je to doba negde između 1. i 3. godine, pri čemu samo želim da ukažem na dva momenta koje postoje kod autizma. Jedno može da bude da se jednostavno nikad ne razviju neke veštine, a može da bude da se te veštine razviju, ali onda nestanu. To su, jedan je, taj drugi model se zove regresivni autizam, znači kada recimo dete progovori pa onda jednom prestane da priča. Tako da recimo tu je dosta lakše, naravno da će roditelji kod deteta koje je pričalo pa prestane da priča reći čekaj šta se ovo desilo, ali onda imate i onu drugu situaciju da dete jednostavno ne počinje recimo da priča ili ne počinje da interaguje sa svetom oko sebe i onda se nekako uvek misli pa čekaj pa imate tu one komentare, on je lenj, on je dečak, dečaci kasnije progovaraju recimo i tako neke stvari, ali recimo između 1. i 3. godine je svakako moment da se to primeti. Ono što je dosta bitno to je pokazni gest koji se razvija pre govora i koji je neki prvi način da komuniciramo sa okruženjem, vidi ovo, hoću ono, pogledaj ovo što mi je zanimljivo. I to su neke stvari na koje treba obratiti pažnju, a generalno naravno deo se cele te priče je opšti neurološki razvoj, dakle prohodavanje, puzanje, sposobnost da se stoji, trči, možda neka i fina motorika sa igračkama, znači sve to treba posmatrati kao jednu celinu gde ako nešto šteka, onda treba najbolje otići kod stručnjaka i proveriti o čemu se radi. Na kraju krajeva i interesovanje, ali tako, kad su u pitanju... Da, znači kada vidiš prvi korak kod stručnjaka i onda da se ustanovi šta dalje. Jeste, baš tako, kod nas se još uvijek, mislim ne kod nas, i u inostranstvu mnogi oklevaju, nekako to što vide kriju sami od sebe i to je sve u redu dok to ne traje duže od 2-3 meseca. Ja razumem da je ljudima nekad potreban period da se sa nečim suoče, međutim zaista čekati predugo čini se samo medveđa usluga cele porodici. Da, ali da olakšamo tim ljudima, koji su onda sledeći koraci? Znači, na šta vas uputi stručno lice? Šta treba da se radi? Znači, bar u tvom slučaju, šta je bilo? Ono što, znači, to je jedno polje u zaista velikom razvoju. Mi svaki dan, bukvalno svaki dan, saznajemo nešto novo o autizmu u nauci. Onda ono što je problem, i to je problem ne samo za autizam, nego generalno i za sve druge probleme, je što u stvari iz nauke treba im 100.000 godina da dođu u medicinu. Znači da bi neko ko radi u bolnici, ne samo u Beogradu, nego recimo i u Stuttgartu ili u Čikagu, primenio nešto, to nešto je uglavnom 10 godina staro u pogledu nauke. I taj problem muči autizam u celom svetu, a pa tako i kod nas. Ono što kod nas imamo od opcija što će stručnjaci preporučiti su logopedsko-defektološki tretmani logopedsko-defektološki tretmani i naravno obrati se pažnja na to da li postoje neki uobičajeni komorbiditeti kao što recimo epilepsija, pa se onda eventualno dete uputi kod neurologa. Sad ono što ja želim da kažem to je da u stvari ja nemam, nažalost, pristup, pre skoro 2 nedelje su izašle nove smernice za dijagnostiku i screening kod problema iz spektra autizma za srpske ustanove, to je dokument koji pravi ministarstvo i ja, nažalost, nisam još imala priliku da ih pogledam. Međutim, stare smernice iz 2018. već ukazuju na to da postoji veza dijagnoze autizma sa imunološkim problemima i gastroenterološkim problemima i u tom pogledu je zaista od velike koristi za svako dete da po mogućnosti bude upućeno i na dalje preglede iz tih oblasti kao i genetiku. Sad bih mogla da pričam bukvalno 20 minuta na ovu temu, ali dodaću samo još da je u stvari dijagnoza autizma treba da bude početna tačka, a ne krajnja tačka. Zato što recimo kada uzmete, evo sad ću dati jedan primjer koji nam se konkretno desio u Srbiji kod jednog člana našeg udruženja, u pitanju je dete od 8 godina koje ima dijagnozu autizma od malena, odavno, 6 godina sigurno.
utrošeno je užasno mnogo energije, broj sati logopedske terapije, ja ne mogu da objasnim koliko je to u pitanju, ljudi pritom nisu iz Beograda, dolazili su u Beograd, ovde iznajmljivali stan da bi imali pristup logopedskim terapijama, to je tek priča za sebe. Da bismo mi sada, kada je uložen jedan finansijski i drugi napor u dijagnostiku, medicinsku dijagnostiku tog deteta, saznali da razlog što ima simptome autizma je taj što ima jedan metabolički problem da ne može da apsorbuje ili sintetiše, nisam sad u ovom momentu sigurna, jednu određenu aminu kiselinu. I njegov mozak i telo pate i mi smo mogli da mu sipamo 30.000 časova defektološke podrške nedeljno, mi nismo to mogli da promenimo. Ali ono što smo mogli da smo na vreme dijagnostikovali, to je da damo terapiju koja je poznata za taj problem i koja bi pomogla da se mozak tog deteta razvije, hajde ne baš sasvim ispravno, verovatno, ali mnogo ispravnije. Sada sa 8 godina za to je nažalost kasno. I to je jedan tragičan slučaj. I zbog toga kada neko dobije dijagnozu autizma, ja to zato zovem dijagnoza autizma, zato što je to jedna deskriptivna dijagnoza koja opisuje kako se neko ponaša i koje probleme ima sa spolja, međutim jako je bitno da saznamo šta je unutra. I to je nešto na čemu upravo moje udruženje radi i što je nekako i opšti konsenzus širom sveta, samo još nismo baš u praksi stigli do toga. Ajde malo za ljude koji nisu toliko upoznati sa temom da pojasnimo i termin spektar autizma. Šta znači spektar? A to je vrlo važna odrednica u cijeloj toj priči. Ono što je u stvari u pitanju, to je upravo pitanje te deskriptivnosti te dijagnoze. Znači, dijagnoza autizam se dobije tako što se ima nekih skala upitnika, ja ću to sad zvati upitnik zarad publike da ne objašnjavam psihijatrijsku dijagnostiku koju baš i nisam toliko upućena ako ćemo realno, ali znači to su u pitanju upitnici gde vi gledate da li neko ima neko ponašanje, neke simptome i koliko ih ima, hajde da kažemo od 1 do 5 ili 1 do 10. I svaki slučaj je dosta različit. Znači, evo ja ću da kažem recimo neka 2 simptoma, ne znam, neko može recimo da bude jako osetljiv na zvuk i da ima autizam, a neko može recimo da bude užasno osetljiv na dodir, ali uopšte ne na zvuk i isto da ima dijagnozu autizam. Znači, jednostavno to, onda opet ako recimo kažemo osetljiv na zvuk, to znači može neko da bude toliko osetljiv na zvuk da ne može da izađe iz kuće faktički, a neko može da bude toliko osetljiv na jak zvuk da baš ne voli da ide po diskotekama. Znači u tom smislu je to spektar što prvo postoji određen broj osobina koje neko može da ima ili nema, a onda još i tu osobinu može da ima ili nema u nekom stepenu i u tom smislu je svako neki različit miks, što opet se vraćam na onu prethodnu temu, ima dosta veze i sa tim što ono što je unutra i pravi te simptome je različito od čoveka do čoveka. Naravno imamo neke grupe, ali nije za ceo spektar isto ono iznutra što pravi problem. I postoji nešto što se naziva visokofunkcionalni, je li tako, autizam, i postoji puno ljudi koji su poznati u svetu, koji se bave različitim profesijama, čak ono što, postoji kao priča, ja ne znam da li je potvrđeno ili nije, da je i Elon Musk kao neko koji je izuzetno poznat danas pripada, to jest jeste u spektru autizma, ali tom visokofunkcionalnom je tako. To znači da prosto može da živi neki samostalan život i da bude izuzetno dobar u nekoj profesiji i tako dalje, a da postoji neke ili neki problemi u ponašanju ili neke prepreke sa kojima se suočava. Ja sam Elon Muska znam jer moj prijatelj jedan radi u SpaceX-u baš kod njega, kao naučnik tamo i on kaže da je ovako jako težak u komunikaciji i teško drži pažnju za neke stvari, a opet za neke stvari je totalno genijalan i može ceo dan da radi nekad. Znači, tako da mogu da potvrdim onako iz prve ruke da se pravo tamo. Evo ja ću sad da pojasnim malo tu razliku. Znači ono što se negde prepliče, neke 3 stvari koje se prepliču u tome svemu je Asperger sindrom, što je negde autizam koji se odlikuje pre svega socijalnim problemima, ali su ljudi potpuno verbalni, potpuno funkcionalni. Onda imamo probleme sa pažnjom, bez i sa hiperaktivnosti, imamo spektar autizma. I to je nekako se meša ovako i u medijima, i u pojavi, i stvarno i u medicini. Sve smo bliže tome da i u medicini to potpuno razdvojimo. Zato što neka najnovija imaging studije magnetne rezonance pokazuju da su to 3 različite stvari, odnosno da su linearne, ali opet razdvojene. Ja
ja za sebe smatram i čekam na zvaničnu dijagnozu da imam Asperger sindrom, što sam vrlo kasno ustanovila. Međutim, za moje okruženje to nije nikakva velika vest, budući da me poznaju ceo život, porodica i neki prijatelji i smatraju da je to, da je vrlo u stvari očigledno to bilo svo vreme. I tako da, evo sada kada me slušaju ljudi kako pričam, ne misle da ja imam ikakve posebne potrebe, ali to nije zaista tako u praksi. I meni život jeste u nekim smislovima dosta teži. I to nije samo pitanje toga da se ja i drugačije osjećam, evo ja ću sad da objasnim jednu konkretnu stvar koja je problem kod Asperger sindroma, a to je što neki receptori u našem mozgu nisu baš podešeni kako treba. I ja da bih doživela neku ekscitatornu stvar, zamislimo sreću, uzbuđenje, nešto što je kao meni treba više. I onda to recimo u poznijim godinama dovodi do depresije kod ljudi koji imaju Asperger. Ne zato što su oni sad nesrećni sa svojim životom, nego prosto broj novčića koji treba da se ubaci da bi oni doživeli je veći. I onda to recimo dovede do loših ponašanja kao što je recimo zavisnosti od raznih stvari, ili ako čovjek nije sklon tome, onda ta depresija ide recimo dublje. Znači, hoću reći, nije to sad tako samo jednostavno je kao ja više volim, ne znam, da pišem sa ljudima umjesto da pričam sa njima uživo. Nije tako samo, nego ima tu stvarno i nekih fizičkih stvari, iako mi sa spolja izgledamo sve okej, ali nije tako jednostavno. Čekaj, možeš, evo, otkrila si kasno, ja prvi put čujem za taj sindrom, kao verovatno i većina ljudi koji će ovo da sluša. Koji su simptomi, kako možeš da ranije prepoznaš pa da možda pa, ja stvarno ne bi... Osim toga što si rekla ti treba više za neku emociju da živiš. Da, ako vi mislite da ste čudni i ako svi mislite da ste čudni, onda najbolje da razmislite o tome. Ovo je sad bilo jako pojednostavljeno, ali ja stvarno ne znam kako to da objasnim. Evo recimo ja ću da ispričam jednu stvar koja se meni desila kad sam imala 15 godina. Ja sam imala 15 godina i znam gde sam bila i šta sam radila kad sam prvi put u životu shvatila zašto ljudi lažu. Znači ja do svoje 15. godine nikako nisam uspela da razumem, a nije da se nisam trudila, šta je korist od laganja. I sad kad kažem laganje, ne mislim jesi ti razbila ovu vazu, nisam. Ne, to je prosto, to znači ide to 3 godine da bi bilo dobro da izbegne da se mama ljuti. Nego neko kompleksnije laganje kao recimo... na primjer, pričam sa nekim poznanikom i on kaže što ja volim taj band i ja iako ne volim taj band sad kažem i meni je taj band super. Zašto to ljudi rade? Ja sam imala 15 godina i 4 meseca kad sam to prvi put shvatila. I shvatila sam to racionalno. Pa vidi, ja dalje ne znam zašto to ljudi rade. Tako da sam ja problem. Ali znači sećam se da sam sedela, gledala sam jednog mog druga, došla je neka naša zajednička poznanica, počela da priča sa njim, on je njoj rekao nešto što sam ja znala da on ne misli da nije istina, ali sam ja u toj konkretnoj socijalnoj situaciji znala koja je korist za njega od toga što je to uradio i tu sam prvi put shvatila da on sad bukvalno kako ja kažem, daje nešto za nešto i da je to u njegovoj glavi dobra računica i meni i dalje niti je tad bila, niti je sad to dobra računica, ali sam bukvalno evo do 15. godine uopšte nisam razumela. Dakle, ti u stvari ulažeš neki dodatni i veći napor da bi uspela da iskakuješ, da provališ zašto ljudi rade nešto što rade. Jeste, to je, ajde da kažem, to je neki dobar opis opšteg problema ljudi s Aspergerom. Da. Samo da razjasnimo, se vratim korak unazad. Dakle, da li Asperger sindrom pripada spektru autizma ili ne? Tu je sad opet neka tehnikalija u pitanju, zato što on se malo šeta. Prvo je bio zaseban za sebe, sad po novim je tim kao DSM klasifikacijama bolesti pripada spektru autizma u potpunosti, kao to se ne razlikuje. Pa sad, kako zamislite taj spektar, evo imate ovde Asperger koji je mnogo funkcionalan, pa imate tamo na kraju spektra ljude koji ne mogu samostalno da žive i udaraju glavom u zid. Sad se ovi što roditelji ovih koji udaraju glavom u zid žale i kažu kako smo mi sad u istoj klasifikaciji sa Elonom Muskom. I tako da onda sad oni traže da se oni izdvoje iz toga. Tako da to je jedna politička stvar, politička u smislu medicinsko-politička, ali tu postoje razlike koje, kao što rekao, postoje na imidžingu i sad da li to pripada ili ne pripada, to je
kako kažem, jedna administrativna stvar, ali da postoje razlike, postoje. Postoje, jel? Ima još jedna interesantna stvar o kojoj smo ti ja pričali, ja sam čitao dosta o tome, a to je da taj spektar, to jest različitost stanja ili sindroma, tako da nazovemo, pravi jedan dodatni problem, a to je kad su u pitanju istraživanja, naučne istraživanja, medicinske istraživanja. Dakle, često kada pričamo sa lekarima ili čak naučnicima, oni se pozivaju na nedostatak studija, na nedostatak naučnih dokaza i istraživanja da se potvrdi da nešto radi ili nešto ne radi, kad su u pitanju i uzroci i načini, jel tako, tretiranja, i tu opet dolazimo do jedne zamke. I to je interesantno možda da objasnimo u stvari zašto ne postoji dovoljno naučnih istraživanja koje potvrđuju da nešto radi i nešto ne radi. Pa to je ono što sam na početku pričala, znači da je jako različit. Mi sad danas znamo da ako imamo minimum 20 podtipova onoga što uzrokuje autizam kod neke konkretne osobe. Minimum. Moguće da imamo i 200. A znači 20 je onako jedna optimistična brojka. I dok to nismo znali, radili smo istraživanja na tako što uzmemo 300 ljudi koji imaju dijagnozu autizam, pa testiramo da li XY stvar nešto radi kod njih. I uvek kada se gledaju te studije unazad, uvek imate jednu grupu respondera. Mislim, u najvećem broju slučajeva imate jednu grupu respondera, ali to bude neka mala grupa i onda se zaključi to ne radi. A ono što sad nas u stvari znamo to je da mora se pre studije u stvari izdvojiti neka podgrupa osoba sa autizmom koje imaju neke biomarkere, da li krv, da li nešto na snimku koje ih izdvaja da pripadaju nekoj jednoj podgrupi i da se onda recimo tu traži nešto i recimo postoji fantastična kompanija Stalikla iz Švajcarske koja se bavi upravo time da mapira sve te podgrupe i da za sve njih potraži nešto što bi tim podgrupama konkretno pomoglo i nekoliko stvari su već patentirali, nekoliko stvari već je u nekim poodmaklim fazama studija, tako da to je ono kako sad idemo napred i kako ćemo ići napred u buduće, ali nažalost potroša nam mnogo vremena i mnogo para. A reci mi kako ide lečenje autizma uopšte? Znači kako to izgleda? Znači da li postoji lečenje i da li ako se ne leči može da se pogorša? Znači uopšte ne znam ništa o tome, baš me zanima kako to izgleda i šta može da se postigne. Pa prvo želim da prikažem jedan mali istorijski osvrt na to šta je nekada značilo lečenje autizma i zašto je lečenje autizma danas nešto što mnogi ne vole da čuju. A to je u zadnjih, dok nismo ništa drugo znali, jako puno su primenjivanje terapije psihološkog behavioralnog tipa gde je u suštini pokušavano da se izmeni neko ponašanje. Sad, evo, zamislimo primjer, ne znam, da neko, ne mogu sad da se setim ničega, ali recimo ako neko stimuje rukama pa radi recimo ovo, onda je on u suštini učen da to ne radi. I to naravno toj deci jako nije prijalo i kako su oni postajali sve veći i veći i kako su mnogi od njih uspevali da nađu način da komuniciraju, oni su jednostavno saopštavali da je ceo taj proces gde su oni po 20, 30, 40 sati nedeljno prolazili kroz to da uče da ono što oni rade je neadekvatno, da je jako loše uticao na njih psihološki, što je i zamislivo. Mislim, svako od nas kad bi 20 sati nedeljno slušao šta ne valja, mislim da posebno ti kao trener možeš to da zamisliš kako bi to efekt imalo na nekoga u posebno tim bukvalno najmlađim godinama od 2. do 4. 5. godine i danas postoji taj pokret koji se protivi lečenju autizma. Međutim, onda kada se ono na što oni misle su upravo te behavioralne intervencije. I to je negde otišao, taj visak je otišao u drugu stranu, znači od silne reakcije na to koliko to nije prijalo, sada nekako imamo neko protivljenje svakom lečenju, a opet s druge strane imamo roditelje koji su zaista uplašeni za svoju decu, koji su u ozbiljnim stanjima, koji nisu u mogućnosti samostalno da žive, posebno ako su muška deca malo veća, malo možda sklona agresivnosti, to su zaista veliki problemi. I tu na scenu upravo stupa ta nauka i medicina koja sad konačno stiže do nekih odgovora. Da, behavioralne logopedsko-defektološki tretmani, kao što smo rekli u onoj metafori sa slomljenom nogom, naravno treba nam ta fizioterapija na kraju, definitivno. Međutim, ako ne uključimo ortopeda, nećemo dobro proći. Mislim da je upravo to što ti ljudi sada, kako oni sada vide ono što
im je davano kao lečenje pred 30, 40, 20 godina, upravo ono kako bi neko ko je slomio nogu reagovao da mu je data samo fizikalna terapija. Da očekujemo od nekog da se pravi da hoda i da se pravi da može da hoda iako zaista ne može. Ono gde medicina, ja sam lično veliki vernik u to da je medicina mora da bude dobrovoljna, znači onaj koga lečimo ili njegov zastupnik, roditelj, mora da se slaže sa tim, inače ništa nema smisla, ali medicina sad napreduje, mislim da možemo pojedinačno, povremeno, pomalo nekome i kroz medicinu da pomognemo već. A interesantno mi je, evo sad si spomenula lečenje autizma i koristiš to kao izraz, a većina lekara, posebno, ajde kažemo, kod nas ili u našem regionu, ne koristi termin lečenje. On je rekao lečenje, ja sam za toga odgovorila lečenje, ono što u suštini mi tako je postavljeno pitanje, ono čime se mi u suštini bavimo, to je pronalaženje svega onoga što slabo funkcioniše u telu osobe koja je dobila dijagnozu autizma i pokušaj rešavanja toga sa idejom da ta osoba posle ima neki bolji kvalitet života. Znači to je neko gledanje šta tu postoji, šta možemo da mrdnemo ovako malo levo desno i da nešto promenimo i nekad imamo male rezultate, mi nemamo te porodice kojima mi pomažemo da stignu do lekara iz inostranstva i kod nas koji imaju mogućnosti da im pomognemo, imaju neke dobre rezultate, neko nema nikakve rezultate, ali sve u svemu u proseku svi imaju bolje rezultate nego pre toga. Dakle, ako ja dobro razumem, mi onda u stvari i pričamo o lečenju, ali lečenju nekih uzroka gde je autizam u stvari neka vrsta pojavne posledice, tako da nazovem, nekog stanja koje je posledica tih nekih uzroka. Pa, ja to u suštini volim da kažem ovako, ta deca nisu autistično raspoložena. Nešto je u njihovom telu, nešto negde ne funkcioniše. Da li mi sad ne ja kao osoba ili neki lekar, nego mi kao čovečanstvo, da li imamo rešenje za svakog od njih? Ne verujem. Da ne pogledamo da li imamo rešenje za svakog od njih, malo je okrutno. Posebno ako tražimo od te dece da posećuju brojne sate logopedsko-defektoloških tretmana nedeljno, a da pritom nismo proverili, kao što smo pričali u onom slučaju, da li postoji nešto što njega fizički sprečava da učestvuje u tim tretmanima i da bude bolje. Ja koliko znam, baš ako pomenuli smo Elon Muska malo pre, ja koliko znam baš preko Neurolinka, gde je onako poseban sektor ima istraživanja, da on pokušava da pomogne između ostalog i autističnim ljudima preko Neurolinka, gde bukvalno on pokušava da reši sve probleme koje idu iz mozga, ako sam ja dobro shvatio njega priliku jednog podcasta kada sam slušao. Znate šta me zanima? Kako ljudi treba da se ponašaju sa autističnim ljudima? Znači, to je, mislim, jako bitna stvar i socijalizacija autističnih ljudi vjerojatno ide teže. Kako čovek treba da se ponaša sa autističnim ljudima? Da li najnormalnije, da li s nekom pažnjom posebnom, da li ako može neki onako savet, jer stvarno ne znam, a verujem da ne znam ni mnogo ljudi. Imam jedan savet koji počinje iz jedne malo neobične tačke. A to je, pošto ja imam Asperger sindrom i ja sam sama sebi normalna, a ljudi koji nemaju autizam ili Asperger su meni osobe s posebnim potrebama. Ono što ja pokušavam da uradim, to je da razumem ljude oko sebe. Da im pristupam tako što znam da su različiti od mene i da pokušavam da saznam kako su različiti od mene i da komuniciram sa njima na onaj način koji mi deluje da prija. Sigurno u tome često grešim. Ono što je bitno, to je moja namera, moja otvorenost i moje shvatanje da je to da je neko drugačiji normalno. Znači da smo svi u stvari okruženi drugačijim ljudima. I mislim da je u tom grmu leži zec. Izvini, želim da se ispravim, znači želim da se ispravim, znači moja rečenica normalno, apsolutno ne mislim da ljudi sa autizmom su nenormalni. Nisam to tako ni shvatila, nisam to čak ni čula. Ja želim da budem jasno, znači da li uopšte treba prema njima se ponašati bez obzira, znači uopšte ne uzimati u obzir da li su autistični ili nisu, jednostavno budeš otvoren prema njima kao što bi prema svakoj drugoj osobi bio, znači ili moraš da paziš na neke stvari, ako mogu da se izrazim
bez da ičija osjećanja povredi. Što se recimo dece ili hajde da kažemo osoba sa posebnim potrebama tiče koja su nesamostalna, naravno uvijek treba upitati onu osobu koja prati tu osobu, hej, šta da radim, šta da ne radim, ili ima nešto posebno, onako u jednom vrlo opuštenom i običnom smislu, ne treba ništa pretpostaviti, ni nedostatak intelekta, ni postojanje super talenta koje se često prikazuju u filmovima, a s druge strane, ja lično mislim, to je stvarno moj lični stav i nije nikakva nauka u pitanju, nego moj lični stav iz mog ličnog iskustva, da svi mi snosimo negde odgovornost za sebe i da je na meni da komuniciram moje potrebe i moje mogućnosti ili nemogućnosti i ako recimo meni ne prijaju dugi sastanci, nije na drugim ljudima da gledaju na sat pa da razmisle šta je meni dugi sastanak, šta je meni kratak sastanak, nego je više poenta da ja sama to iskomuniciram na neki način koji je prigodan za tu priliku i na taj način pružim drugim ljudima uopšte mogućnost da mi pomognu tamo gde meni to potrebno. I ti si, Tatjana, spominjala u nekom trenutku ove brojke i ono što je isto interesantna informacija, to je disproporcija između, ajde da kažemo, dečaka i devojčica ili muškaraca i žena koji su u spektru autizma. I ta disproporcija je prilično velika, je li tako? Pa evo ja sam danas naišla na jedan zanimljiv podatak koji mi je bio onako vrlo interesantan. Deluje da jeste. Imamo dva problema tu. Da počnemo iz početka, kao zvanična brojka je da je 4:1 dečaci sprem devojčice. Znači od osoba koji imaju autizam 4 dečaka pa 1 devojčica, takav je raspored. Međutim, imamo tu, danas sam pročitala neku statistiku koja je iz tog velikog data seta koji postoji u Americi izdvajala one najozbiljnije slučajeve i ispostavilo se da je većina tih najozbiljnijih slučajeva su devojčice. Ja sam to bukvalno danas pročitala, nisam ni temeljno pročitala ceo taj naučni rad, zaista ne bih znala šta sad tu se krije, a ono što još dodatno imamo, to je upravo taj Asperger sindrom koji muči mene, sad sam to malo glupo rekla, ali koji ja nosim sa sobom. On se najčešće dijagnostikuje kod žena posle 30. godine. I sad tu imamo onda jednu tu opet dark number, koliko sad ima tih žena da ih mi nismo tu pobrojali i da one ništa ni ne znaju o tome. Tako da ja mislim da ta 4:1 brojka, da je ona za sad stoji. Ali ne bih je smatrala da će stajati u budućnosti baš tako. Možda bude i gora, možda bude 6:1, ali ja mislim da nije... Da to nije tako baš precizno, da. Sad, mi pričamo uglavnom, to je spominjamo decu sa autizmom. Ta deca postanu odrasli ljudi. I nekako moj utisak je da su deca koja su u spektru autizma vidljivija, to je da se više naravno priča o njima, da možemo i više njih da vidimo, naravno u školama, u vrtićima i tako dalje, ali nekako kad ta deca odrastu kao da nestanu. Sad, oni ne nestanu, oni su tu. I sad pričamo o tom spektru, je li tako? Dakle, imamo neke koji imaju značajne izazove da vode svakodnevni život normalan, a imamo one koji zasnivaju porodice, rade, samostalni su i tako dalje. Jeste. Zbog tog stvarnog porasta brojki, koji je zaista stvaran, definitivno imamo praktično više dece danas koji imaju autizam nego što imamo recimo osoba koji imaju 30 godina pa imaju autizam, znači i to stoji. A drugo, da, naravno imamo sad posebno u Srbiji, mislim nije to samo u Srbiji, širom sveta osobe koje imaju ozbiljan stepen oštećenosti autizmom i ne mogu da samostalno da žive, jesu negde sklonjene iz društva. Sve se više radi na tome da to ne bude tako. Čak i te behaviorno-logopedske terapije doprinose tome da sada ti ljudi koji imaju recimo 20 godina budu u mogućnosti da se malo više uključuju u društvo. I u Srbiji isto imamo organizacije koje se time bave, koje radno usposobljavaju te osobe, sve više i više se na tom polju radi. Evo ja ću do duše reći iz mog iskustva da ja, budući da živim u glavnom gradu i budući da sam mi tako otvorena pa nikad nisam skrivala svoje dete od javnosti, ipak shvatam da to nije nešto što je uobičajeno. I recimo ja sam
prošle godine bila sa mojom ćerkom, nešto smo morali da obavimo u Novom Sadu, pa da bismo nekako to imalo i smisla, bilo je leto, otišli smo na štrand i bili smo par sati ja i ona na štrandu. Ja za vreme mog boravka na štrandu sam videla verovatno 1000 dece i nisam videla ni jedno dete sa ikakvim posebnim potrebama. Nisam videla dete u kolicima, nisam videla dete sa Downovim sindromom, nisam videla slepo dete i nisam videla dete koje meni deluje da ima autizam. To nije realna slika, ni malo. Zašto ta deca nisu na štrandu leti i provode se? Ja ne znam. Onda recimo kada moje dete želi da ide na neku vanškolsku aktivnost, kamp, klavir, balet, to je generalno problem koji, evo, pre 3 nedelje kada smo imali neko druženje smo baš pričali o tome, mi onda zovemo recimo, sad Lupiću, nek bude škola engleskog, pa vi morate da pozovete 50 škola engleskog da biste našli nekog ko je spreman da radi sa vašim detetom, kojem pritom ne biste ga vi vodili tamo da ono to ne želi, da nije spremno, da nije sposobno za to, mislim, većina roditelja, da kažem, koliko toliko u tom pogledu racionalna. Mislim, imate i decu koja nisu sklona engleskom, a nemaju nikakve posebne potrebe, pa ih opet roditelji vode. Mislim, hoću da kažem, to je nešto što nije ništa posebno. Tako da ta deca se ne vide onoliko koliko ih ima i koliko bi trebalo da se vidi i često moje dete bude prvo negde, prvo na kampu, prvo u školi baleta, prvo ovde, prvo tamo i ok, to je normalno, mi treba da probijemo da te granice, sve to stoji. Samo sam htjela da ilustrujem da ima njih više nego što se to vidi. Ja sad sam malo bila zaboravila, a imamo, ovo šta je bilo pitanje, jeste, da, definitivno imamo i pun svet ljudi koji da li znaju ili ne znaju da imaju Asperger sindrom, funkcionišu relativno normalno u svom svakodnevnom životu, nešto ih ceo život muči, ne znaju baš najbolje šta, i onda u nekim poznijim godinama skontaju šta je problem ili ni ne skontaju i oni su vidljivi kao neki čudni ljudi koji žive tako oko nas i svi znaju da su čudni, ali niko ne zna baš najbolje zašto. Sad, pošto Dejan i ja se uglavnom bavimo temama koje nekako povezujemo i sa poslom, sa različitim poslovima. Ono što mene interesuje, a to je prisustvo ljudi koji imaju ili određene, ili Aspergere, ili su u spektru autizma na radnom mestu, to jest u kompanijama. I evo šta je u stvari povod za moje pitanje. Dakle, ja sam pre nekog vremena imao 2 klijenta korporativna koji su me zamolili da porazgovaramo o nekim njihovim zaposlenima sa kojima imaju prosto izazove u radu, saradnji i tako dalje. I onda kad sam pitao u stvari šta je negde tema, prosto šta je problem, oni su opisali neke aspekte i neke elemente gde sam ja prosto posumnjao kroz taj razgovor da se radi o osobi koja ili ima Aspergerov sindrom ili je možda u spektru autizma i oni su nekako opisivali to da te osobe jednostavno postave neko pitanje ili neku temu onako što se kaže s neba pa u rebro. Potpuno van konteksta. Da kada se udube u neku temu, da odu previše u detalje, previše u sitnice, da se jako teško izvuku iz tih sitnica, da nemaju osjećaj kada treba nešto da kažu ili ne treba nešto da kažu, da u sred neke važne teme oni prebace prosto priču na neke potpuno van banalne teme, da kada im se daje povratna informacija i feedback da jednostavno deluju kao da se to ne prima, kao da ne razumeju čemu se radi, da onako nominalno oni to prihvate, ali da se ništa ne desi i tako dalje i tako dalje. I onda kad sam prosto im izložio, pošto ja apsolutno nemam ni ekspertizu da postavljam bilo kakve ni dijagnoze, niti to želim da radim, ali kad sam im izložio mogućnost da jednostavno te osobe nisu takozvani neurotipične osobe, oni su počeli da gledaju na stvari iz potpuno jednog drugog ugla. I posle nekog vremena se javili i rekli, pa znaš šta, ali tek sad u stvari počinjemo da uviđamo neke pravilnosti i da to i tekako ima smisla. I počeli smo sa nekim drugačijim pristupom tim ljudima i radi. I taj drugačiji pristup funkcioniše, daje neki rezultat prosto. Dakle, ali samo kao da smo skinuli neku paučinu sa očiju, jednostavno počeli da gledamo nešto iz nekog drugog ugla koji ima mnogo više smisla. Pitanje za tebe, Tatjana, je koliko prosto ti misliš da takvih ljudi ima oko nas, a da mi i ne primećujemo ih, da mi možda kažemo on ili ona, oni su čudni, s njima je teško, oni su ovako ili oni su onako i gde nekako prelako ih kategorizujemo, a da u stvari se ne udubimo u samu temu i uopšte ne znamo u čemu je zaista stvar.
ja nemam pojma, mislim, ne ja, nego niko ne može da kaže broj koliko tih ljudi ima, sigurno da ih ima. Sad baš onako nekako stao mi je mozak u tome što prolazim kroz to kako je biti takav. Nekako onako mentalno mi je to malo zavagovalo. Tako da, definitivno ima tih ljudi, nije im lako. Koliko, evo, u tom slučaju sigurna sam da je i ta osoba koju, eto, oni su razmišljali zašto se tako ponaša, priča sam sigurna da je ta osoba išla kući i pričala o nekom svom bračnom partneru, bratu, sestri, ej, oni tamo kod mene na poslu, znaš li ti šta oni rade, ono je potpuno nelogično što oni rade. I to je negde neko nerazumevanje do kog dođe. Tako da, definitivno ima tih ljudi i oni se trude da se uklope onoliko koliko mogu, dosta energije troše na to i postoje širom sveta agencije, sve više i više ih ima, koje se bave isključivo zapošljavanjem osoba sa Asperger sindromom. I ja recimo, pošto znam, recimo da kažemo 5-6 ljudi u Srbiji koji imaju dijagnozu kao i ja, znam da oni znam šta im smeta na njihov. Evo recimo jedan slučaj je bio prilično onako komičan, gde je osoba prešla iz jedne firme u drugu i kao znak velike dobrodošlice toj osobi u novoj firmi, toj osobi su organizovani brojni sastanci sa svim ljudima u toj firmi u narednih 2 nedelje, gde je ta osoba neprestano upoznavala nove ljude po 10 puta dnevno. I toj osobi to zaista nije prijalo, ali iz ugla kompanije oni su učinili sve da se ta osoba osjeti dobrodošlom, a ta osoba se osjetila prilično neudobno i kao da se od nje traži nešto u čemu ona nije dobra. I tu sigurno ni jedno ni drugo nije idealno rešenje, niti treba da ga stavi u neki ćošak i da ne vidi nikoga 3 nedelje, a s druge strane i ta količina upoznavanja novih ljudi koja je omogućena i toj osobi nije bilo ono što toj osobi odgovara. Tako da to su neke stvari koje se dešavaju u tom svetu i što više budemo svesni, evo upravo ta HR odeljenja, mislim da bi bilo dobro da budu svesni tih razlika u komunikaciji. Recimo opet jedan moj drugi poznanik koji radi u jednoj struci gde u suštini da bi postao samostalniji mora još neko vreme da radi u velikim kolektivima, je u pravom smislu te reči se fizički razboli nakon nekih perioda u kojima ima besmisleno duge sastanke dan za danom. I to je jednostavno nešto što njega toliko umori da nakon 2 nedelje toga on se fizički razboli od neke prve virusa, bakterije, šta god naiđe i nema ga 10 dana. I to je već nešto što je on, kako kažem, navikao da se tako dešava i upravo te agencije naglašavaju tim kadrovima da će im naći radno mesto gde nema besmisleno dugih sastanaka, gde su recimo očekivanja jasno komunicirana, gde su komunikacioni stilovi prilagođeni tim osobama i to je negde budućnost tog sektora rada. Mm-hmm. I koliko u stvari prosto ljudi koji evo na primjer imaju Aspergera koliko mogu da budu uspešni u svojim profesijama. Dakle, kako da kažem, mi obično gledamo da su to neki izazovi sa kojima se oni susreću, pa trebaju neki posebni uslovi i tako dalje, pa njima je teško i ostalo. Međutim, ima primjera gde su ti ljudi izuzetni, čak ne ono kao bolji su malo drugih, nego su prosto najbolji u svojim profesijama i oblastima rada. Koliko je to po tvojim saznanjima često? Ono što odlikuje dosta ljudi iz spektra autizma, uključujući Asperger, to je ta mogućnost hiperfokusa. I ja samo želim da ilustrujem kako izgleda kad hiperfokus je jako, jako loša ideja, a to je recimo kada vi uđete u prostoriju, imam odličan konkretan primjer, jedno dete sa juga Srbije je, sad sam videla ovde klima uređaj, pa sam se setila, je potpuno i apsolutno opsednuto klima uređajima. To dete živi u jednom većem mestu u Srbiji i možete da mi verujete ili ne, zna svaki klima uređaj u tom gradu. Gde se nalazi, koji je model i memorisao je, skinuo je sa interneta i memorisao je sve modele klima uređaja, kompletnu šemu kako izgledaju. I
pošto je to dete u jednom momentu bilo sklono bežanju od kuće, uvijek su znali gde će da ga nađu kod njegovog omiljenog klima uređaja koji se nalazi na jednom velikom komercijalnom objektu. I ono što je još bio problem, to je što je on insistirao jedno vreme da ulazi kod ljudi u kuću da bi video unutrašnju jedinicu. Niko ne zna zašto. To je kada hiperfokus poludi. A onda imamo Elona Muska. I to je sve ista stvar i to je ono što komplikuje ceo taj problem, zato što u zavisnosti od nekih faktora imamo dete koje pokušava da provali kod nekog u kuću zato što hoće da vidi unutrašnju jedinicu klime ili imamo čoveka koji će da odvede ljude na Mars. Sigurno sam da to ima upravo taj mislim da ljudi koji se nisu dobro proveli u komunikaciji sa Elonom Muskom se vrlo slično ne bi dobro proveli ni u komunikaciji sa detetom opsednutim klima uređajem. Samo ono što smo mi skloni da radimo, to je da posmatramo ljude kroz ono kako oni doprinose društvu kao korisnost za nas. I onda je nama dete koje zna napamet sve klima uređaje nekorisno, Elon Musk nam je koristan, pa je to sad nama različito, ali Elon Musk teže možda funkcioniše u svom životu na neki način zbog toga što ima. A recimo, da li može da se usmeri taj hiperfokus? Znači, evo sada, ili je to jednostavno random stvar koja nekad može, nekad može, nekad ne može. Upravo to kad počne da bude, mislim, ako bismo mi to dete nagovorili nekako medicinski da progovori i da postane koliko toliko funkcionalan član ovog društva, imali bismo najboljih majstora za klimu u državi. Ili možda dizajnera nekih budućih novih klimatizacionih sistema. I upravo to su ti pomaci koji sa spolja izgledaju ne mnogo bitno, ali naše udruženje upravo radi na tome da ako 20% pomognemo tom detetu, da ćemo ga pomeriti iz momentu u kom je on samom sebi težak i svojoj okolini u to da više uživa u životu i da može da bude koristan ovom društvu, ne zbog toga što ja sad mnogo brinem o društvu i da će ono da uživa u tom detetu, nego zbog njega samog, zato što svi volimo da budemo nekako korisni društvu u kom živimo. I ja im ti postaviš jedno pitanje, Tatjana, kad pričamo evo recimo o Aspergerovom sindromu i ti si rekao da sumnjaš, jel tako, da ga imaš i da čekaš na rezultate, i sad kad bi trebao tebi neko da olakša komunikaciju ili saradnju recimo na poslu i tako dalje, šta bi trebao da uradi, šta bi tebi onako bilo idealno? Što direktnija moguća komunikacija. Što direktnija i što jasnija komunikacija. Jako često se govori o tom nekom usamljeničkom stilu života, osoba koja ima Asperger, zatvorenost i tako dalje. Ja mislim da je to jedna potpuna mispercepcija, gde mislim da ljudi sa Aspergerom su jako kolaborativni, nisu kompetitivni toliko, baš Elon Musk je jedan od retkih izuzetaka, ali i kad pogledate njega možda biste rekli da je i on na neki način vrlo kolaborativan. Kada vidite kroz koliko različitih industrija on funkcioniše, to sigurno nije moguće bez jedne velike doze kolaborativnosti. Znači mislim da postoji velika sklonost kolaborativnosti i velika sklonost ka iskrenosti, koje su verovatno dve stvari koje su jedna za drugu krajnje neophodne. A kada imate kompetitivnost i socijalno zakukuljeno ponašanje, tu ljudi sa Aspergerom što ne mogu, što neće. Mrzi ih. Da budem iskrena, u jednoj velikoj meri. Tako da umore se, znači ja sad mrzi ih ispadne kao tu nešto zezamo se, ali prosto umorite se vi nakon nekih godina više i nemate, kao što svi imamo smanjenu energiju sa 40 godina za neke stvari, tako i upravo zbog toga i dolazi do tih kasnih dijagnoza sa 35-40 godina, što se ljudi umore. I ja ću sad evo da dam jedan primjer šta se meni desilo u jednom momentu kada sam išla na neku porodičnu terapiju, pa nas je bilo više u toj prostoriji. Ja sam ušla unutra i sela sam u jednu, bio je to ne znam koja je ta sesija, i ja sam ušla i sela sam na jednu konkretnu stolicu u toj prostoriji i namestila sam je nekako konkretno i onda sam se nasmela i rekla sam terapeutkinji da ja se trudim da svaki put kada tu dođem sednem na to isto mesto i namestim tu stolicu jednako, zato da ne bi neko to kako ja sedim ili gde sedim tumačio kao na neki način moj neki stav o nečemu, prema njemu, prema terapeutu, šta god, trudim se da uvijek budem na istom mestu. I ono što sam ja u stvari želela da kažem i što je nešto što bi ljudi sa Aspergerom jako volili da svi znaju, to je da smo mi napredovali do toga da možemo da komuniciramo rečima. Ja ako nekoga ne mogu da podnesem, ja ću da mu kažem, hej, ne mogu da te podnesem. Neću da mu namigujem nekako čudno ili okrećem rame ovako. I
to silno tumačenje ponašanja, umjesto tumačenje reči koji izlaze iz mojih usta, ja sam sposobna da ih kažem, je nešto što je nama baš mučno. I u toj konkretnoj situaciji sa tom stolicom objasnim ja to i meni terapeutkinja kaže, jeste, ali upravo to što vi to radite je za tumačenje. Ja sam što nisam otvorila prozor i skočila napolje, znači ako ja stvarno mogu da kažem, ja stvarno mogu da kažem sve što imam, nema nikakve potrebe da neko čita moju levu nogavicu da sazna šta ja mislim, može da me pita i ja ću ili da kažem neću da kažem, ili ću da kažem šta mislim i živjeti u takvom jednom svetu, to bi stvarno bilo jako, jako lepo i bilo bi efikasno. Ponekad pitam ljude koji su eto tako neurotipični, ja se s njima družim, ja ih pitam zašto ako hoćeš bele patike ne odeš u prodavnicu i kažeš trebaju mi bele patike kao metaforu za šta ljudi rade u životu. Zašto kažeš ja bih eto brown kaput, a očekuješ da ti neko da bele patike. Jednostavno meni to, kao što smo pričali o onoj priči na početku sa laganjem, meni to nije najjasnije, mislim da je ovo efikasno i sanjamo tako u jednom svetu gde toga ima sve više i više, a ne moram ni mnogo da sanjam, pošto nas sa Aspergerom i autizmom ima sve više i više, tako da definitivno se krećemo ka tome. Samo se nameće kao oblast. Vidi, ali taj vid komunikacije koji tražiš kod svih ljudi je problem. Ja mislim da 90% ljudi ima problem da kaže ono što hoće. I mislim da to nije onako stvar koja je vezana za ljude sa autizmom. Znači, ja u mom poslu sa igračima jako teško nekad od igrača dobiješ povratnu informaciju baš šta misli i kako misli. Znači, tako da nije to lako. A svi znamo koliko je to korisno. Ja sam direktan, ali Zamisli kako bi bilo lepo da ti to uvijek dobiješ od svojih igrača na brzinu, koliko bi to ubrzalo ceo proces napredovanja tima i upravo to je poenta. Direktna komunikacija između ljudi bi ubrzala sve. Sve bi ubrzala. Direktna komunikacija ljudi, baš kao što si rekla, nemoj da čitaš šta je neko hteo da kaže i da misliš i da čitaš gestikulacije, ne. Daj da se rečima koje hvala Bogu imamo da kažemo šta želimo i šta mislimo. Jeste, stvarno smo mnogo radili kao vrsta na tome da razvijamo te reči, imamo jako kompleksan jezik, možemo svašta da kažemo, možemo i da odlučimo da nešto ne kažemo, jednostavno kažemo neću da kažem. Znači to su sve neke opcije i mislim da možemo više kao društvo da idemo u tom smeru. Pa evo, Tatjana, s obzirom da dolazim do kraja i naše epizode, teo sam da te zamolim prosto za možda neke, kako kažem, ajde sad bit ću malo opšte, savjete ili uvide ili nešto što bi moglo da bude korisno kako ljudima koji su spektru autizma ili imaju Aspergera ili pak roditeljima koji imaju decu sa autizmom, šta bi bio neki, ajde kažemo, pravac i savjet, pošto ti se time intenzivno baviš, znaš svašta, čitaš, možda i taj Aspergerov sindrom ti pomaže da toliko izučavaš, toliko informacija koje svakodnevno i čitaš i saznaješ, šta bi mogli mi njima da nekako poručimo, da savjetujemo, možda da ovako pomognemo makar na ovaj način? Evo ja ću da budem bezobrazna i odlučit ću da potpuno drugačije odgovorim na tvoje pitanje. A to je, kod nas na sajtu naukatizam.org stvarno svako može da sazna gomiletinu informacija ili da poseti sajt nekog drugog udruženja kao što recimo Deca bez granice, Dečije srce, da se pridruži nekom svom lokalnom udruženju koji će se baviti nekim lokalnijim temama iz tog spektra. Međutim, ja bih u stvari žela da se obratim svim drugim ljudima. I da kažem da je autizam jedan problem koji prožima društvo u potpunosti. Da je to nešto što se tiče svakoga od nas. Mislim da svako ko ovo sluša već zna, svestan je da neko koga on poznaje ima dete sa autizmom. To je problem koji raste iz godine u godinu. Ako je jedan u 36 godina rođenja u 2012. u Americi, neka ljudi samo razmisle šta je godina rođenja 2023 i zaista svako od nas mora da počne da obraća pažnju na taj problem, da razmisle kako može da doprinese tom rešenju, posebno ako neko planira da ima decu u budućnosti. I to je jedna goruća tema našeg društva koja se još ne vidi u svom punom obimu, a vidjet će se za 5 godina i tekako, a tada će biti možda malo i kasno da uvedemo neka sistemska rešenja. Tako da ja stvarno apelujem na sve da počnu da razmišljaju o tome, da se uključuju u neki rad u vezi sa tim, da obraćaju pažnju na to, jednostavno da im to ostane negde u malom mozgu kao nešto o čemu treba da misle u budućnosti. Deki, jel imaš ti nešto za kraj, neko još pitanje, komentar?
Samo da kažem da sam onako uživao, dosta sam stvari naučio i nadam se da ćemo postaknuti ljude malo na razmišljanje i da jednostavno shvate sa čime se ljudi bore oko njih. Tako je. Inače, Deki i ja smo nakon prošle epizode, kad smo na kraju dotakli teme autizma, mi smo napravili jedan ovako neformalan dogovor, a to je da se vraćamo na ovu temu s vremena na vreme, na način na koji možemo. Prosto ima puno tema na koje vredi obratiti pažnju i gde treba pomoći, ali jednostavno mislili smo da izaberemo makar jednu temu, da kažem, da pomognemo u nekom aspektu, tako da smo pričali o tome da to bude upravo tema autizma i eto, to je nek bude to neka naša misija, pored svega ovoga drugog što radimo i o čemu pričamo u ovom podcastu. Tatjana, hvala ti puno. Apsolutno, evo, ti znaš da sam ja vrlo radoznao čovjek i da ovako svašta znamo, svačemo površno do duše, ali evo, autizmu jako, jako malo sam znao i evo, makar malo ste mi otvorili oči oboje. Hvala. Ja sam zaista srećna što čujem za tu vašu odluku upravo zato što to jeste tako jedna tema koja mora i može da se napadne iz 100.000 uglova i super je, sviđa mi se to jako. Hvala, Tatjana, hvala ti puno što si bila gošća i što si iznala neke informacije koje možda ne mogu tako lako da se saznaju ili ako mogu treba dosta i čitati i pričati i tako dalje, zašto ljudi danas teško da imaju vremena ili prosto usmeravaju energiju, tako da mislim da je ovo bilo značajno i ja verujem da ćemo se mi videti ponovo u ovom našem podcastu. Hvala. Pozdrav svima, Deki, vidimo se za 2 nedelje. Tako je, pozdrav, bilo mi zadovoljstvo, ćao.